Dobroveče. Dan je počeo vešću o lančanom sudaru na Zelenom vencu, a onda oko 13 sati stravičan prizor u bulevaru Kralja Aleksandra. 18-godišnja žena pala je po tramvaj. Sa našom Sanjom Belović je Željko Milković, on je direktor GSP-a. Sanja, da li je istraga o nesrećama završena i šta je ono što se zna za sada? Tako je, Slađo, mi se nalazimo upravo na mestu gde je nesretna žena starosti od 80 godina podletela po trama. Istraga još uvek nije završena. Željko Milković, direktor GSP-a, će nam reći da li se zna uzrok ovih današnjih nesreća. Pa, nažalost, danas je bio težak dan za GSP. Dve saobraćajne nesreće, jedna sa smrtnim ishodom ovde na licu mesta gde smo mi. Vencu na svu sreću sa lakše povređenim, sa većom materijalnom štetom, ali, nažalost... Krenemo, pošto smo na licu mesta ovde gde se to dogodilo, oko 13 časova, šta je zapravo se tu desilo? Pa, žena starosti 80 godina je pretrčavala van pešačkog prelaza, pretrčavala je ulicu i podletela je pod tramvaj. Nažalost, smrtni ishod, žena je nastradala, vozač je u šoku naš odvežen u klinički centar, postupio po pravilima službe, kočio je, pokušavaju da izbegne tu situaciju, međutim, desilo se što se desilo. Istraga u ovom slučaju u toku, a za Zeleni venac, da li se zna, rekli ste da je mehanički problem, da li to znači da je vozilo bilo neispravno ili je nešto drugo pitanje? Ne, vozilo je bilo potpuno ispravno, to su vozila koje svaku noć prolaze svoje preglede, čak se radi o novom vozilu, da ne kažem novom, 2013. godište, sa savremenim motorima. To prosto turaža na motorima se dešava, do duše ovo je prvi slučaj gde smo imali na novom motoru, dešava se na starim motorima. To je situacija koja prosto ne može da se izbegne. Te situacije se pojavljaju 2-3 puta godišnje. Vozač je isto dobro odreagovao. Sva sreća da je bio autobus ispred njega, Solaris, uspeo je da se zaustavi i prosto izbegnuta je i veća šteta i više povređeni. Rekli ste da oni kada izvadio ključ iz brave, autobus nije mogao da se zaustavi. Tačno je, nemoguće, takav motor koji dobio je turažu, nemoguće je ugasiti, samo neki prekid dotoka goriva. Prosto vidjet ćemo, ti motori su savremeni, imaju svoju elektroniku, taj zapis je u elektronici, mi ćemo u narednim danima da vidimo šta se dešavalo. Ta elektronika je prosto kao crna kutija na avionima i vidjet ćemo tačan uzrok kvara. Hvala vam najlepše što ste govorili za Beogradsku hroniku. Bilans je 19 osoba povređeno, mada u urgentnom centru kažu da još uvek pristižu neki putnici koji se žale na jutrošnje povrede. Slađo. Hvala ti, Sanja. A prema poslednjim informacijama iz urgentnog centra, broj putnika koji se javio na pregled posle nesreće na Zelenom vencu porastao je na 24. Samo dvoje je zadržano na lečenju. Neposredno posle nesreće naša ekipa bila je na licu mesta. Čućete šta su rekli očevici. Do nesreće na Zelenom vencu došlo je tako što je autobus na liniji 15 oborio pešaka i potom oštetio autobuse na linijama 72 i 75 koji su stajali na stanici, navodi se u saopštenju MUP-a. Onda je usledio jedan snažan udarac autobusa, bacio me sa sedišta na pod. Malo sam razbio glavu i osjećam bolove u nozi. Autobus u kome ste se vi nalazi je bio parkiran, je li tako? Parkiran, on je se spremao da krene. A na njega je naleteo ovaj veliki autobus i posle sam video ispod tog točkova autobusa čoveka. Uopšte ne znam šta se napolju desilo, njega je hitna pomoć izvukla. Pešak je teže povređen, a lakše povrede zadobilo je 15 putnika i vozač autobusa. Samo jedan pacijent je za sada ozbiljnije povređen, ali bez životnog ugrožavajuće bolesti. Bit će primljen na ortopediju urgentnog centra. Dvoje pacijenata je posle manjih povreda lica poslato na maksilofacijalnu hirurgiju, dok je pet za sada poslato kuće sa minimalnim povredama. Povređene putnike obišao i gradonačelnik Beograda. Ono što je važno da svi koji su povređeni su i osigurani od strane gradskog saobraćajnog preduzeća, bit će na taj način i obeštećeni i rekao sam da će grad učiniti sve što god može da bi i njihov oporavak, ukoliko je neophodno, i šta god drugo učinio lakšim i boljim. Na lice mesta izašle su ekipe saobraćajne policije, pet ekipa hitne pomoći, koje su zbrinule povređene i izvukle vozača koji je posle udesa ostao zarobljen u autobusu. Došlo je do naglo turiranja motora, tako da je autobus na liniji 15 nastavio nekontrolisano da se kreće i pored pokušaja vozača da ga zaustavi, rečeno nam je u gradskom saobraćajnom preduzeću. U saopštenju MUP-a se navodi da je u toku prikupljen dokaz o uzrocima nesreće.
Koliko god da je na idealnom mestu, toliko je problematična i nebezbedna okretnica na zelenom vencu, priznaju i u gradskom saobraćajnom preduzeću. Nema mesta za autobuse sa čak 15 gradskih linija, odnosno 1.500 polazaka dnevno. Na sve to treba dodati i pešake koji prelaze ulicu gde god stignu. Čudo je da nema više nesreća. Zeleni venac, popodnevni špic, svejedno. Uvek je mnogo ljudi, toliko da bi ih večiti poželjeli na fudbalskom derbiju. Stari, mladi, s torbama i sa decom, a uvek umorni i zamišljeni, hrle sa svih strana i ne paze baš kao naš sagovornik, ali ima opravdanje za to. Svi tako i to prilaze. Ja dva puta svi tako prilaze. Ja tu stalno dolazim. Nisam vidio da ima nekih problema što se tiče ugroženosti. Pa žure da bi seli, a ceo dan i sede i to im je to, ovaj, kako se zove, vole da sede. Pogledajte, on stane ovde pa stane ovde. I sad idu dva, tri autobusa. Ja čekam 67. Ako ja ne zaobiđem ova dva autobusa, ja ne mogu da uhvatim 67. Jesi osjećaš ti bezbedno ovde? Ne. Ne, posle ovoga ne. Ne hrle ljudi samo u gradske autobuse. Na 15 različitih gradskih linija za mnoge naseljene delove grada. Hrle i na obližnju zelenu pijacu, glavnu autobusku i železničku stanicu, u centar grada. Bilo da su za volanom ili van vozila, gradski vozači baš njih se plaše. Jednostavno, okretnica je preopterećena. Česte su stanice, ne možemo lepo da uđemo u stanicu da primimo bezbedno putnike, nego stajemo na koso, stajemo pored drugog vozila koje, na primjer, čeka svoje vreme. Samo pešaci, ne, ima jedan, dva pešačka na celom vencu, a ja vidite šta je ovo. Kako je zaustaviti pun autobus? Vrlo teško. Puno tona, ne može to odjedan pa da se stane. Koliko treba metara? Treba poprilično, zavisi od brzine. Sve zavisi da li je klizav kolovoz ili šta već. Ovde je frekventno i što se tiče ljudi i što se tiče prevoza. Znači, ljudi prelaze i van pešačkog prelaza, između vozila i sve, znači, bukvalno izlaze iz svakog mesta. Znači, izviru. Izviru. Između dva autobusa, između automobila. Ovo je najveća i najprometnija okretnica na idealnom mestu. 1.500 polazaka dnevno, čak 136 vozila u špicu, vozi uzbrdo, još teže nizbrdo, s malim platom za putnike. Za GSP je problematična i nebezbedna. Bilo je ovde i krađe vozila. Kretala su vozila samo od sebe. Jutros je bilo i čuvene turaže, potvrdio nam je generalni direktor gradskog prevoznika. Treba promeniti da se ovaj, kako se zove, jedan autobus dođe pa da ljudi prvo uđu pa onda sledeći. Mi imamo valjda stručnjake. Dobro. Mi smo obično građanstvo koje se snalazi u mnogo gorim situacijama, da vam kažem, od ovih. Ho, prelaz. Podzemni ili nadzemni, mislim, šta je bilo rešenje? Na primjer, da se ili razredi broj linija da ostanu ova stajališta, ili krajnjim slučajem da se izmesti, nezgodno je stajalište, generalno nezgodno. Za izmeštanje okretnice verovatno nema ni lokacije, niti novca, ali ne moraju svi autobusi sa zemunske strane ili iz pravca Banovog brda baš na zeleni venac. Stručnjaci upravo rade na skraćivanju linije i racionalizaciji i eto im prilike da ovo mesto rasterete, da putnici još slobodnije prelaze, jer kako slika govori, o njihovoj bezbednosti više brinu vozači. A u Beogradskoj hronici večeras gledate i sledeće. Zašto su alarmi u prodavnicama naročito osetljivi na knjige? Sve što su narodni poslanici rekli od 1859. čuva se u biblioteci Narodne skupštine. Naši reporteri danas na putu Nušićevih inspiracija. Posle 35 godina vraća se akustici. Na novom albumu pesma na ruskom jeziku Kiki Lesandrić, gost Kronike. Zima je počela jutros u 5:48. Gost Beogradske hronike, dr. Vladimir Đurđević iz Instituta za meteorologiju. Dobroveče, dobrodošli. Zvanično jutros, ali se čini da je juče bilo hladnije. Ili bar tako delovalo zbog one magle, jel da? Da, da, moguće da je juče bilo hladnije. Danas je bilo malo prijatnije nego što je to bilo juče. Da li vi kao neko ko se stručno bavi meteorologijom, zastupate onu tezu da se po jutru dan poznaje. A ako se po jutru dan poznaje, onda će ova zima biti topla i blaga. Pa ne znam, generalno u meteorologiji ne razmatramo
takve metode prognoziranja vremena kao što je recimo kako izgleda to jutro, pa onda na osnovu toga zaključujemo kako će bude dan, ali generalno ova zima jeste počela dosta blaže nego što je to uobičajeno za ovo doba godine. Što će se verovatno nastaviti u nekom narednom periodu, ne verovatno kraja zime, ali u narednih nekoliko nedelja nas očekuje verovatno toplije vreme nego što je običajno, s manje padavina i tako dalje. Dobro, kada kažete u narednih nekoliko nedelja, mi smo tu već dakle, pred kraj decembra, ali to znači imamo novu godinu bez snega u plusu? Da, verovatno. Pričamo o Beogradu, ajte, Beogradu, pa onda. Verovatno su male šanse da će biti snega do nove godine, eventualno za samu novu godinu ako bude, ali to su šanse u ovom trenutku zaista minimalne. Dobro. Trenutno je ogromna pozitivna anomalija temperature severoistočno od nas, a to je obično oblast iz koje dolaze te hladne epizode kod nas. Tako da ta anomalija dok tamo ne nestane, da kažem, a trenutno su tamo temperature i za do 10 stepeni više nego što je obično za ovo doba godine, teško da ćemo vidjeti pravu zimu u ovim prostorima. Tako da verovatno narednih nekoliko nedelja ostajemo u nekom režimu koji je sličan ovom što je bilo zadnjih desetak dana, 15. Tamo negde pred kraj leta, bila je jesen, sećate se, pričali smo i tada su nas plašili. Stizale su neke strašne prognoze. Posle ovog vrelog leta dolazi zima kakva nikada nije bila i tako dalje. I vi ste tada rekli da je mnogo rano pričamo o tome. Jest. Sada više nije. Ali se klima očigledno promenila. Jest. Je li ovo znači praktično da bi se moglo dogoditi da mi recimo u Beogradu ne vidimo uopšte snega ove zime? Pa to male su šanse za tako drastičnu promjenu, naročito još u ovom trenutku, da kažem, u kojem mi živimo, u nekoj daljoj budućnosti, ako se nastavi ovim tempom i u pravcu u kojem se trenutno dešavaju stvari, bit će verovatno moguće da imamo zimu potpuno bez snega, ali ne u bliskoj budućnosti. To su neke procene koje idu do drugu polovinu ovog veka i u slučaju da međunarodna zajednica ne uspe da kažem, iskontroliše problem koji je problem klimatskih promjena. Upravo sastanak u Parizu je bio sastanak na kome se odlučivalo kako prevazići te jako pesimističke scenarije koje bi značile recimo zima bez snega u Beogradu i takve stvari. Tako da se nadamo da klima neće toliko odlutati da ćemo imati zime apsolutno bez snega povremeno, ali trenutno ne. Verovatno ćemo i ove godine imati sneg u nekom trenutku. Obično je kraj januara, početak februara su neki periodi kada ume da nas iznenadi tako neki nagli prodor hladnog vazduha sa puno padavina. Inače, zima je jako varijabilna godišnja doba. Čekajte, najavljate sada puno padavina. Kraj januara, početak februara. Vi znači, možete nešto da nam kažete, ali to je nešto uobičajeno. Ako gledate dugogodišnje nizove ovih vremenskih parametara, obično u tom periodu bude neka epizoda koja je tako sa nekim značajnim padovinama, snegom ili neki period snega, pa onda bude neka kiša možda ili tako nešto. Tako da ja pričam nešto uobičajeno, mada ne mora znači da će ove godine to da se desi, ali kada se gledaju sad trenutno prognoze sezonske, do polovine januara bi otprilike trebalo da bude ovako stabilno vreme, zaista. Dobro, da ne razočaramo decu do kraja. Trebalo bi da bude nekog snega, bar na nekim planinama, je li tako? Da, trebalo bi da bude snega. Inače, to što ste rekli, sezonske prognoze i pričanje puno meseci unapred, sezonske prognoze su i dalje neki alat koji meteorolozi osvajaju. To još uvijek nije nešto je postala apsolutno sigurna praksa, da kažem, u meteorološkim službama. I same sezonske prognoze su obično neke procene koje se daju u procentima sa šansama da bude toplije nego normalno ili hladnije nego normalno. Tako da te prognoze koje su eksplicitne u smislu u decembru će da bude smak sveta, minus 15 stepeni ili krajem 15. januara očekujte neku vejavicu ili nešto, to je nešto što treba vrlo sa velikom dozom sumnje uzimati kao informaciju. Tako da, kažem opet, sezonske prognoze su dosta nepouzdane danas, posebno za ove naše krajeve. Sezonske prognoze su prilično daju dobre rezultate za tropske krajeve. Međutim, u umerenim širinama gde mi živimo, to i dalje nije alat kojim možemo da verujemo u potpunosti. Ali kako smo napredovali u kratkoročnim prognozama, tako očekujemo da ćemo u budućnosti davati bolje te sezonske prognoze. Dobro, kome vi verujete ujutru kada ustanete? Je li imate neki svoj sistem? Otvorite prozor, pogledate i kažete to je to. Ne, nemam takav sistem. Nego? Najviše verujem na centrima koji izdaju. Subjektivnom osjećaju, što bi rekli u toplanama. Je li to? Centrima koji izdaju redovne prognoze vremena koje su vrlo kvalitetne, među njima i naš Republički hidrometeorološki zavod i to je ubedljivo najpouzdaniji izvor informacija što se tiče prognoze. A nisam vas pitala kao meteorologa. Nego kao? Nego kao Beograđanina sam vas pitala. Otvorite prozor, subjektivni osjećaj, toplo, hladno, tako? Pa kao dobro, i svi mi, u principu sunce. Da, neki put se desi da čovjek pomisli da je možda malo toplije napolju pa se obuče laganije, onda ga popodne zadesi neka promjena koja bude nagla. Ne date se. Dobro. Kad padne sneg, vidimo se. Hvala da. Što ste bili gost Kronike. Hvala vam.
Nekada su narodni poslanici raspravljali o zakonu o mangupima, ali to je bilo u vreme kada je Branislav Nušić bio bibliotekar. Kakve još tajne krije biblioteka Narodne skupštine? Sve što su poslanici rekli od 1859. godine čuva se u beleškama i protokolima u biblioteci Narodne skupštine. Zabeleženo je da je najkraći mandat trajao svega 3 sata. Pavle Grković iz Gornjeg Milanovca ubijen je samo 3 sata pošto je stupio na dužnost. Na početku svakog zasedanja na dnevnom redu bile su molbe građana. Jedna od molbi građana, jedne građanke, koja je izgubila 5. muža i moli skupštinu da joj odobri, pošto je zakonom bilo zabranjeno da se ponovo udaje, da joj odobri, pošto ima 31 godinu, mlada je, da joj odobri da se ponovo uda. I taj dokument je upućen Ministarstvu prosvete na rešavanje. Poslanici su razmatrali i zakon o mangupima. Usvojili su zakon o mangupima životinjama, a pod time se podrazumevaju one životinje koje se sretnu po ulici, pa ih niko ne prisvaja, ni grad, ni varošu gde su se našli, ni meštani, i kad lutaju tako ulicom, oni se smatraju mangupima. E sad, o tim mangupima su po tom zakonu morali da se brinu opština, skupština, varoš ili građani. Svi zaposleni u skupštini dobijali su odela koja su nosili na radno mesto, ali mogli su da ih nose i kući. To je, Boga mi, bilo poprilično davanje, jer su imali u tom opusu, znači, i zimska odela, i letnja odela, i cipele, i košulje, i kravate, i papuče, i mantile, znači zavisno od radnog mesta gde su radili. Biblioteka u Domu Narodne skupštine izgleda isto od 1936. Do te godine skupština se selila, pa nije svuda bilo mesta za biblioteku. Zato su prostorije uzimane pod kiriju. Od 60.000 knjiga, koliko ih ima iz oblasti politike, istorije, zakonodavstva, 120 je retkih. Štampano izdanje Sretenjskog ustava iz 1835. Hati šerif. Stenografske beleške pisane rukom sa zasedanja u Nišu i na Krfu. Najstariji je slaveno-srpski magazin iz 1768. a među onima koji su vodili biblioteku bio je i Branislav Nušić. Činjenica da vozila hitne pomoći pređu i 300 km dnevno i da lekarske ekipe na terenu imaju i 100 intervencija govore o tome koliko je zahtevan posao zaposlenih u toj ustanovi. Šta im sve nedostaje i čemu se nadaju u narednoj godini? Nerazumevanje učesnika u saobraćaju glavne je briga vozača Zavoda za hitnu pomoć. Iako imaju prvenstvo prolaza, nije im lako da se probijaju kroz gužvu. Neki od njih dnevno pređu i 300 km, a za volanom su uz kratke pauze i do 7 sati. Zato je važno da su vozila ispravna, a najnoviji sanitet već je prešao 200.000 km. Mi nemamo rezervna vozila da ih menjamo, servis vršimo samo kada moramo, znači ta vozila rade 24 sata. Lekarske ekipe na terenu u jednoj smeni imaju 10 intervencija. Često idu na dodatne obuke i seminare. Posao im je i da razumeju zabrinutost porodice. Nema razumevanja prema našim ekipama da nas ljudi napadaju zbog toga da li su čekali. Imaju pravo pacijenti i njihova rodbina da budu u panici zbog toga što su ugroženi zdravstveno. Naši lekari uspevaju da izađu na kraj sa takvim problemima, da smire situaciju i da mogu da pruže pomoć povređenom ili obolelom. Zavod je od Ministarstva zdravlja i grada u prethodne 2 godine dobijao nova vozila, ali to nije dovoljno. Očekuju da što pre proradi nova telefonska centrala, jer stara bi svakog momenta mogla da zataji. Smatram da bi možda trebalo otvoriti još jednu bazu, pošto ne znam da li znate da popunjavamo, da u stvari pokrivamo 11 opština i baza bi trebala da bude, mi se nadamo, u Rakovici. Tako da ako bi tu dobili mogućnost za proširenje kadra za još jednu ekipu, bilo bi savršeno dobro, zato što bi onda brže stizali u taj deo Beograda. Grad je ove godine izdvojio 5 miliona dinara za call center koji dnevno primi do 1000 poziva, a gradonačelnik Beograda Siniša Mali najavio je da će hitna pomoć sledeće godine dobiti 10 novih vozila, 5 saniteta i 5 za dijalizu. Sa iskustvom višegodišnjih kupaca svi bismo mogli da vidimo da alarmi u prodavnicama obično služe da obrukaju poštene ljude. Danas smo istraživali zašto su naročito osetljivi na knjige. Thank you.
U oči novogodišnjih praznika povećava se promet, češće su i krađe, pa se više nego obično oglašava i aparat na izlazu prodavnice koji signalizira da neko pokušava da iznese robu koja nije plaćena. Međutim, dešava se da aparat reaguje i kad nema krađe. Desilo mi se više puta u raznim tržnim centrima zato što nije došlo do skidanja tih, kako da kažem, kako se zovu ti. I baš sam imala neprijatnosti u jednom tržnom centru zato što su skidali sve sa mene i tako posle su izvinili. Jeste par puta, ali ništa strašno, samo sam ušla ponovo ili tako nešto slično. Ništa posebno. I o čemu se radilo? Nisu razmagnetisali na kasi ili nije, iz druge radnje? Nije, nego je nešto iz druge radnje ili nešto imam metalno u torbi ili tako nešto slično. Nije skinuto iz prethodne prodavnice taj, nije razmagnetisano, valjda se tako zove. Bilo neprijatno? Pa jest. U modernim tržnim centrima postavljene su i kamere, ali zujelice bolje štite. Kad obezbeđenje ne prati stalno rad kamera, tek naknadno se može otkriti kradljivac. A kad zujelica zazuji, prodavci ili obezbeđenje odmah prilaze. Kada su velike gužve na kasi i u brzini rada, pošto na određenim artiklima postoje dve zujelice, i onda u brzini rada se desi da jedna zujelica ostane, i onda zapišti ovde na senzoru, tako da to u roku od par sekundi se skine. U drugim radnjama senzormatik nekad ne razmagnetiše kako treba, ali neko od naših zaposlenih je uvek tu da proveri šta se zaista dešava. I lopovi su se izveštili u borbi sa magnetima. Verujte, to su pravi profesionalci. Postoji više načina. Oni ukoliko samo oštete ovu samolepljivu zujelicu, senzormatik ne reaguje na takvu vrstu obezbeđenja. Skuplju robu obezbeđujemo sa više zujelica, stavljamo ih na različita mesta, tako da mušterije koje dođu sa tom namerom ne mogu da razotkriju kako i na pravi način mogu da se reše zujelice. U svetu se dešavalo da kradljivac skine takozvane tagove i ubaci ih u tuđe kese pa nastane zbrka na izlazu. Mi nismo baš imali takav primer, ali kod nas se dešava da mušterija proba više artikala, skine zujelice, nakači na drugi, tako da mi prilikom provere naše robe ustanovimo da se desila neka krađa. Naravoučenije, proverite šta imate u torbi. Ako je tu knjiga koju svakoga dana nosite kako biste u prevozu ili raznim čekaonicama prekratili vreme, izvadite je. Zujelice i alarmi reaguju iz nekog čudnog razloga, naročito na kod na knjigama. Gost Beogradske hronike, najavila sam ga na početku, je Kiki Lesendrić. Kiki, dobroveče, dobrodošao u Beogradsku hroniku. Takođe, hvala ti puno. Videli smo se pre nekog vremena i tad si obećao da sada ozbiljno radiš i da ćeš se ozbiljno posvetiti svojim novim pesmama i... Evo ga, je došlo do toga. Pa 14. februara je neki datum kad smo odlučili da figurativno onako, za taj dan ljubavi, 11 ljubavnih pesama da budu objavljene i eto, to je tako neki lep simbol. Dobro, 14. februar pretpostavljam potpuno namerno, manje-više. Da. Ovo je singl sa devojkama iz Holandije, u stvari one su Hrvatice iz Primoštena, žive već 4 godine u Amsterdamu. I te saradnje je došlo totalno slučajno, inače one pevaju samo na engleskom za Universal su. Imaju ugovor za celu Evropu, inače ovde se kod nas slabo pojavljuju, ali ovo je prvi put nešto da su radile na našem jeziku, zajedno i slatke su devojke, super. A ja imam još jednu varijantu, još jednu verziju ove iste pesme, pošto ovo je njihov producent radio, Inglis Holger. A ja ću raditi istu pesmu sa Sarom Jo u drugom aranžmanu. To se u svetu odavno radi. Kod nas ste nekako vi umetnici počeli to od skoro da radite. I se to pokazalo kao dobro? Pa jeste dobro. Znači, ta saradnja u stvari sa novim ljudima, da li je to tekstopisac nov? To je u mom slučaju Mare. On je napisao 3 stvarno blesava teksta i ovo je jedan njegovih reči. Nekad sam imao Đulata Balaševića koji mi je bio tu nekako 16. igrač. On je uvijek taj koji je nešto znao lepo da napiše za mene. A ovog puta je to bio Mare. I kažem, i one su slatke i puno tih ljudi koji ti nekako na neki način učestvuju u tom i pomognu, daju raznolikost i šarenilo koje je zaista bitno. Ti kažeš ljubavne pesme 14. februara, ali i pesma na ruskom. Zato, to smisliš kako. Pa to je jedna zanimljiva stvar. Je li ljubavna? Jeste, to je pesma kod nas na našem jeziku se zvala slučajno, na ruskom slučajna. Je li govoriš ruskom?
Ne, ne znam da bekne ništa. A kako si otpela? Pa tako što njihov producent došao ovde i učio me. Dobro, dobro. Napisali su mi onako po vuku kako se to izgovara. Evo, to je jedno parčence malo tog ruskog. Ono zanimljivo što je tu Miloš Biković, velika zvezda kod njih. Da. I njima da. To tako i upalo. Imali smo ruske producente i Miloša ovde, pričali smo tamo. Tako on je zaista velika zvezda i inače sama pesma njima upala u oku upravo zbog Miloša. Kao vidi zanimljivo, kao spot. Aha. Pa onda kao ovo je pesma potpuno onako ruska. I to je bilo zanimljivo da sam ja nekako par meseci pokušao. Ali vidi, potpuno dobro zvuči. Ja sam stvarno imala priliku da slušam ruske pop pesme i zvuči drugačije, zvuči simpatično. Pa imamo, znaš što imamo dobru podršku za sad ruskih radija i, i ruske televizije. Mislim, šta znam, ja ništa ne očekujem. Ovo je jedan lepi eksperiment. Alhemija, da vidimo kako šta će se desiti, ali zanimljivo, pošto taj ruski jezik jako mekan i lep i tečan. I sve zvuči ljubavno. Sve zvuči ljubavno. I onda te pesme koje, a imam ih, stvarno, imam jedno 300 balada sigurno u životu, tako da imam možda 6 životnih karijera u Rusiji, ako to prođe, kako treba. Zašto svi muzičari gledamo ovaj spot Divani? Zaista je ovo fenomenalna pesma. Dobro zvuči na ruskom, odlično. Zašto svi muzičari kažete da povratak akustici zapravo jeste prava muzika? Šta vam misli? Ja sam dete elektrike. Znaš, mi smo dete struje, 70. su bile ta poslednja hippie vremena i prva punk. Tako da ja nikad u životu do sada, evo, do ovog trenutka nisam uzao akustičnu gitaru u ruke i da napravimo taj akustični koncert. Evo, prvi smo imali u Užicu. I si zadovoljan? Da. Reakcije su i publike i nas bile zaista savršene. Pesme imaju drugačiji život. Mada mi nekako zvučimo i dalje električno. Jako su to akustični instrumenti, ima nas puno, na bini ima nas 9. I jeste to akustična gitara, ali ima tu energiju električne svirke i to je ono što se meni jako dopada. Evo sad imamo i u četvrtak imamo Smederevo, zatim Tuzlu, pa onda Bosnu. Kiki, moram da te pitam, 31. 31. Nova godina, što bože što. Toliko svirke ima da se zaboravio je... Zaboravi se 31. Trebinj. Trebinj, dobro. Lepo se provedite za Novu godinu. Takođe. Žao mi što neću imati prilike da gledam naš novogodišnji program koji smo snimili za RTS, koji je stvarno bilo nešto totalno ludo. Puštat ćemo mi prvog, vidjet ćeš. I nešto nesvakidašnje. Mislim da će ljudi biti oduševljeni. Kad vide taj splet ljudi koji su bili i šta su sve pevali, ja sam uživao sam. Biće prvog, moćeš da gledaš da prizvu? Nisam sigurno da ću prvog biti ovde, ali u svakom slučaju, ono, nadam se da ću vidjeti. Hvala što si bio gost Kronike. Hvala i vidimo te. Se iduće godine. Vidimo se. Hvala. Evo sada vaših fotografija. Dakle, samo bih htela da vas obavestim da na Kopaoniku ima mnogo snega i da radi 5 staza za skijaše i bordere. To nam javlja i šalje fotografiju Ivana Jovanović. Idilično izgleda i Zlatibor ovih dana. Sav pod snegom, a ovu fotografiju poslao je Vladan Cvijović. Naš broj telefona vidite, našu e-mail adresu vidite. Dakle, ona priča o tome da snega neće biti, nije potpuno tačna. Na planinama ga ima, pa eto, ko želi na sneg, planina je tu. A zimska idila i u centru Beograda na plus 11 stepeni. Pre otprilike sat vremena otvoreno je klizalište na trgu Nikole Pašića. Kakva je atmosfera i kako se drži led? Čini mi se dobro. Sanja, kako je na ledu sad u ovom trenutku na ovom plusu? Znaš šta, ja sam trenutno na ogradi, ali led je fenomenalan. Znači, ploča, evo, sa svima sam razgovarala ovde, svi su srećni i divno klizaju. Kaže da je ravan kao staklo, otvoren je pre otprilike sat vremena, muzika, osvetljenje, kao da ste na nekoj predstavi na ledu, puno mališana. Svakodnevno do 29. februara biće otvoreno besplatno klizalište, kako za Beograđane, tako i za posetioce grada Beograda od 10 do 22 časa, besplatno sve ovde na ledu. Klizaljke će se samo iznajmljivati po simboličnoj ceni od 100 dinara. Klizalište jedino neće raditi 1. i 2. januara, a vi sami prosudite koliko je zabavno upravo sada na trgu Nikole Pašića. Zato savjetujem da posle Beogradske hronike, kada odgledate klizaljke na rame i ovde na trg Nikole Pašića. Slađom! Hvala ti, Sanja.
Dakle, oni uživaju. Agencija za lekove saopštila je da su pojedine serije sirupa Eferalgan za snižavanje temperature kod dece povučene iz predostrožnosti iz apoteka u Srbiji na zahtev trgovaca. Kako se navodi, nisu primećene neželjene reakcije kod dece koja su koristila lek. Iz prodaje su posle otkrivanja čestica koje su nedozvoljene u opremi za pakovanje povučene serije leka koji imaju rok upotrebe do oktobra 2018. godine. Gledate Beogradske vesti. U Domu Vojske Srbije predstavljena je knjiga Šumadijska divizija drugog poziva od 1914. do 1915. godine, koju je priredio profesor dr. Aleksandar Životić. Knjiga prati memoarske zapise generala Dragutina Milutinovića, opisuje dejstva Šumadijske divizije tokom Prvog svetskog rata i otkriva mnoge istorijske izvore i rukopise koji do sada nisu bili objavljeni, a fotografije su dobijene iz zbirke Narodnog muzeja u Kraljevu. U osnovnoj školi Dragoljub Dudić održan je čas narodne tradicije, tema je bila Stari zanati. U holu je organizovan novogodišnji bazar na kome su učenici prikazali šta su sve napravili sa svojim nastavnicima na časovima likovne kulture. Povezujemo ono što je moderno. Moderni način izrade, dekupaža, čestitke koje ćemo opet i za Sloveniju slati putem pošte. Škola sarađuje sa školama u Švajcarskoj i Sloveniji, pa su učenici 4.3 razmenili novogodišnje čestitke sa drugarima iz Bazela i Ljubljane. Preko Skype-a su im pokazali šta umeju i poželjeli srećnu novu godinu. Potpuno neočekivano, bokserski klubovi imaju sve više članova. Još je neverovatnije, u pitanju su uglavnom žene. Nije sve to tako jednostavno, neko ko se ne razume, rekao bih, to je tuča, to je mnogo više od tuče. To treba imati mnogo dobre reflekse i mnogo razmišljati. U ring je ušla, kaže Dijana, da proba. Od probe do prvih pobeda prošla je nepuna godina. Poslednja medalja sa svetskog prvenstva. Bez obzira na brojne uspehe, ovu devojku od $1.000.000, mnogi muškarci i dalje gledaju ispod oka. Muškarci i momci se uglavnom smeju i onda kažu, neke od glavnih rečenica su, jo, samo nemoj da nas biješ, ali više oni to gledaju i dalje momci da prosto devojke ne mogu biti na nekom zavidnom nivou, što uopšte nije istina, jer da, mislim, šalim se, ali kad bi se našao u nekoj situaciji ozbiljnoj sa devojkom u smislu neke tuče, videli bi tek tada da to uopšte nije tako naivno iako su žene u pitanju. Dragica se oprobala u svakom sportu, ali u kickboksu se, kaže, pronašla pre 3 godine. Sparing partner joj je najbolja drugarica. U suštini bolje, ona mi bolje poznaje, neko se bolje snalazimo, tačno zadi su moje rupe, a muškarci ima poneki koji nas ili štede previše ili nas previše izobijaju, sve svemu ima tu dobrih i loših strana, ali uglavnom naravno da je lakše kad je žena sparing partner. Više bole porazi nego udarci. Modrice su neizbežne, priznaju devojke. Te povrede, to je deo sporta i tako ih gledam, tako da nema ove nekih, naravno najteže padnu moje majci, ocu, sestri, ali bože moj. Navikli su na to i oni nekako malo. Da, navikli su, dođe se nekom modrice, on kao, mama kaže, na vreme da prestaneš ti ja napravite na drugom. Evo, meni se recimo od povreda dogodila sam polomila nos na jednom od takmičenja u meču, sa devojkom sam se sudarila glavama, sudarila smo se glavama, ona je mene udarila u nos, imala sam prelom. Pa ništa, ideš dalje, sačekaš da se povreda sanira, nastiš da treniraš, jer ako postoji strah od povreda, mislim da čovjek nikad onda neće ni dostići neki uspeh. Kickboksom se bave profesionalno, ali i rade. Jedna u privatnoj firmi, druga u opštini. Završavaju studije, imaju mnogo prijatelja. Sve postižu i u ringu i van njega. I za sam kraj, slika iz sveta. Čovečanstvo je od danas bliže zvezdama. Raketa privatne kompanije SpaceX bezbedno je poletela i posle svemirske misije sletela na Cape Canaveral na Floridi. Ovo je prvo uspešno lansiranje sa vertikalnim spuštanjem rakete. Raketa Falcon 9 postavila 11 satelita u zemljenu orbitu. Prethodni pokušaj lansiranja u julu propao je pošto se raketa raspala. Evo, tako je to izgledalo. Ovo je bila slika za kraj današnje emisije Beogradske hronike. Rado ću biti sa vama sutra. Ja vas pozdravljam. Vidimo se u četvrtak. Doviđenja.